Srpska radikalna stranka u Subotici i gradski odbor sam po sebi učestvuje u velikoj akciji obnove Srpske radikalne stranke koja podrazumeva sve akcije koje se tiču samog rada stranke. Posle uspešno održane tribine u Subotici na kojoj je bilo prisutno skoro 400 ljudi i posle još uspešnih mitinga u Vlasoticu i Leskovcu gde su profesora doktora Vojislava Šešelja dočekale više hiljada građana, eto, Srpska radikalna stranka dalje ide u akciju mitinga, odnosno tribina, promocija knjiga profesora doktora Vojislava Šešelja i u tu svrhu će biti održana, ja mislim, najveća javna tribina ikada u Srbiji, u Spensu gde se očekuje između 7 i 10 hiljada ljudi.